Gospodine Tolić, ono što mi se dopalo, da je predsjednik opštine došao bez najave da obiđe ovaj prostor, imali ste danas kolegijum i oduševljenje time da ste svi vi ovde, da su radovi u toku i da ćemo od ovog prostora dobiti ono što dugo čekamo. Komunalac je prvi pokrenuo ove poslove, uložio dosta svojih para i za sada, Boga mi kako je krenulo, dobro je, a to što drugi filozofiraju, to je njihov problem. Ja i dalje želim da ubedim sve građane i vas iz medija da će ovo biti prelep, jedan divan prostor za boravak. Čini mi se da će ljudi iz centra dolaziti da sede ovo. Ali ovo razumeju, izvinite, ovo razumeju rođeni Piroćanci. Neki drugi pitanje da li će razumeti? Pa dobro, ne bih ja sad... Evo, to je moje, da, to je moje, ja imam pravo to da kažem. Ne bih ja u to ulazio, dakle... Ja ulazim. Ono što ćemo ponovo ponoviti, radi se isključivo po projektu koji je rađen na vrhunskom profesionalnom nivou, dakle, radili ljudi iz Niša i naši odavde, konsultovani svi vezano za elektriku, za osvetljenje i Zavod za zaštitu spomenika, dakle, ne radi se ništa ad hoc, ništa na prečac, ništa što bi povredilo ovaj prostor za neka buduća vremena, upravo se radi kontra, da taj prostor bude lep, da bude osmišljen. Dakle, mi smo pokrenuli tu akciju, mi ćemo najviše tu raditi i krenuli smo jer nemamo vremena da čekamo, dakle, čekali smo prvo lepo vreme da se može ovde raditi bez blata. Nećemo se zaustaviti dok ovaj prostor ne sredimo, a verujem da ćemo već u ovoj godini doći bar do nekih 80% završetka radova i da će se već onda videti kako ovo izgleda lepo i mislim da će ljudi tek onda biti zadovoljni. U tom vremenu, eto, bit će nešto sporova, ali sam ubeđen da kad sredim ovaj prostor, da će to stvarno biti prelepo, da će ljudi biti zadovoljni, jer nam je to i namera. Dakle, nije nama namera da same sebi nalazimo neki posao, možda sedimo u nekoj hladovini, hlada u senci, recimo, i da odmaramo. Mi to nismo hteli, ulažemo velika sredstva, veliki napor, dakle sve će naši ljudi ovo raditi, imaće puno obaveze u narednih nekoliko 5, 6, 7 meseci i sve to iz najbolje namere da se ovaj prostor sredi, da ljudi budu zadovoljni. Da li će tako biti na kraju, vidjet ćemo, ali ja sam ubeđen da će ljudi biti zadovoljni.